Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i večeras ćemo obraditi jednu temu koja je jako česta i aktuelna u poslednjem periodu u gradu Beogradu. A o čemu se radi? U poslednje vreme u nekim poznatim beogradskim hotelima iznajmljuju se konferencijske sale u kojima se okupljaju šamani iz celog sveta. Dolaze indijanski vračevi, poznati šamani Inka i Maja, dolaze tibetanski vračevi i šamani, dolaze razni guruji i šamani iz Indije. Naravno, tu su i stari dobri druidi koji se predstavljaju da su potomci starosedelaca Balkana i propagiraju stari keltski način metode izbavljenja od raznoraznih bolesti. Druidi najviše leče od impotencije. Naravno, ima i srpskih šamana koji se predstavljaju kao tibetanski, indijanski, afrički i tome slično. Naši, znači, vračevi i šamani, oni imaju svoje kancelarije i kod njih dolaze klijenti. Koliko su sada oni pouzdani i sigurni, o tom potom. Spomenut ćemo kasnije najpoznatije. Naime, na ova predavanja najviše dolaze stariji ljudi koji su uglavnom pacijenti poznatih klinika i koji uglavnom boluju od sledećih bolesti. To su rak, šizofrenija, sve vrste hepatitisa, sve vrste dijabetisa, srčana oboljenja i epilepsija. Oni na ova predavanja dolaze po preporuci svojih prijatelja koji su već bili na istim ili na sličnim predavanjima. Oni su najviše razočarani čekanjem na raznorazne operacije i lečenja koja nekad znaju i da se oduže i po nekoliko godina. Dolaze ovde sa nadom da će biti izlečeni i da neće biti potrebe za nekim hiruškim zahvatima. Često zovu, znači, bolnice, proveravaju da li se nešto desilo na toj listi čekanja, a u smislu nadaju se nekim naglim skokom, jer računaju da može da se desi da u toku meseca veliki broj njihovih vršnjaka ode, nažalost, na onaj svet. A da bi prekratili to čekanje, odlučili su se da posete i ovakva predavanja i da vide da li im ova vrsta terapije možda može pomoći. I očekuju da stvarno vide nekog indijanskog vrača ili tibetanskog lamu. Mene je ova tema toliko zainteresovala da sam otišao na jedno od tih predavanja u blizini železničke stanice u jednom hotelu i mogu vam reći da sam prosto bio šokiran ne onim što pričaju ti duhovnici, iscelitelji, čarobnjaci iz Oza ili već kako se sve predstavljaju. Mene je više zaprepastilo to što su prisutni malte ne hipnotisano gledali u njih i sve im verovali. Najviše me je šokirao jedan predavač, duhovnik, koji se predstavio kao neki afrički vudu vrač i rekao je da on ima lek koji može izlečiti najteže bolesti, odnosno nekoliko vrsta raka. I rekao je, ovo pijete samo ujutru i uveče i ne morate koristiti nikakvu terapiju koju su vam prepisali lekari. Ja sam uzeo i pogledom prošarao po licima prisutnih i verujte mi, oni su u njega gledali kao u Boga. Verovali su da je to neko biće sa onog sveta koje je došlo da im saopšti i preda lek za njihovu bolest i da će time rešiti sve svoje probleme. Došlo mi je u jednom trenutku da ustanem i da kažem tom čoveku, dobro, koga ti ovde sve zavlačiš? Ipak sam rešio da povučem ručnu i da svoje saznanje koje sam video saopštim nekim svojim prijateljima
koji još uvek rade u nekim drugim institucijama i koje su možda i nadležne da reše problem ovih Vračeva. Naime, Vračevi imaju samo jedan problem. Kako da što više prodaju svog eliksira, odnosno šećernu vodicu i gomilu čajeva koju su tu doneli i spremili svojim pacijentima. Jedna kutijica košta po par stotina eura. I zamislite, kada je kupite, kažu, ovim ste rešili sve svoje probleme i nemojte koristiti nikakve lekove. Jer lekovi su zaboga otrov i farmaceutska mafija je rešila da vas sve ubije. Možete pojmiti dokle ide to ludilo. I ljudi su ubeđeni da ovi ljudi leče, znači od raka, šizofrenije, sve vrste hepatitisa, dijabetesa, srčanih oboljenja, najviše od angine pectoris i epilepsije. I jedna žena je sedela do mene, izvadila je 1000 eura i rekla je, gospodine, molim vas, hoću odmah da kupim 3 flašice. Kaže, nema potrebe, gospođo, sledeće nedelje ću vam ja dati za vas. Kaže, ne, meni to treba za muža i za dete naših kumova. I ona je uzela 3 boce. Dala je 1000 eura. Pitam se zašta. To je neka crvena vodica u flašicama koje su zatvorene, verovali ili ne, onom komuškom ili toluskom od kukuruza. Nisam mogao da verujem šta gledam. To nema ni kod onih babavračara po selima u istočnoj Srbiji kada vraćaju od impotencije nekom ljubavniku koji hoće da bude momak u 85. godini. Taj podebeli gospodin koji je držao to predavanje i vodio, znači, tu celu priču i ponudio je na prodaju i ulje od jedne poznate biljke koja potiče iz Indije, a koja je kod nas zabranjena, naravno, zakonom, i rekao je da je to ulje maltene čarobno i da ono ubija ćelije raka. Jedna gospođa je tada ustala i rekla je, gospodine, moja ćerka ima rak jetre. Da li bih ja mogla to ulje da kupim za nju? On je rekao, gospođo, možete, međutim, najbolje bi bilo da dovedete ćerku kod mene i ja rukama imam, znači, neku energiju oko sebe i rukama ću svu negativnu energiju iz njenog tela da izvučem i da pošaljem u kosmos. A sve što je pozitivno ja ću ubaciti u njen organizam i ona će ozdraviti od raka jetre i ne mora da ide na transplantaciju iste. I rekao je, potpuno ću reprogramirati organizam vaše ćerke. Dogodine ona će biti devojka za udaju i za venčanicu. Ja nisam mogao da verujem šta čujem i vidim. Naravno, bilo mi je žao te mlade devojke koja boluje od ovakve opasne bolesti i namerno sam kasnije sačekao da budem u blizini ove gospođe, koja je, znači, njena nesrećna mama. Prišao sam i rekao sam, gospođo, ipak slušajte savete lekara, vodite svoju ćerku redovno na terapije i kada bude zakazana transplantacija jetre, obavezno da bude podvrgnuta operaciji. I naveo sam njoj mnogo primera ljudi koji su prestali da koriste terapije i na kraju su nastradali. Rekao sam i za jednu devojku koja je bolovala od šizofrenije, koja je dolazila kod ovih magova na terapije i na kraju je skočila sa Pančevačkog mosta. Možete da zamislite dokle ide to ludilo. I oni meni deluju organizovano kao da su neka sekta. Ali ne kao sekta koja, znači, treba da se bavi nekim okultnim satanističkim obredima, već su mi delovali kao neka piramidalna organizacija koja ima za cilj, u stvari, bogaćenje
glavnog šamana koji je na vrhu te piramide. I ko zna u koje sve gradove oni odlaze, drže ta predavanja i koliko su oni sve uopšte i rasprostranjeni u Evropi i svetu. Čak sam čuo da u nekim susednim državama su se pojavili šamani koji mogu izlečiti i svojim pogledom. Da li je vama to normalno? I sve je više ljudi koji veruju ovim lažnim isceliteljima i takozvanim šamanima. Prosto ne mogu da verujem da nešto što je izbačeno hiljadama godina iz rečnika ljudi vraća se na velika vrata i direktno uskače u vaš novčanik i ne samo u vaš novčanik, nego i u zdravstveni karton. I na kraju vas uništavaju i odvode pravo u grob. Ja razumem te ljude koji, nažalost, imaju te teške bolesti, da se oni na kraju hvataju i za slamku. Hvataju se čak i za crnog đavola, verujući da će im i on pomoći pri izlečenju. Ali ne mogu da verujem da je to došlo dotle da sada faktički treba preporuka nekog da biste došli kod prevaranta da vas ošiša, prvo finansijski, a onda da vas ubije i zdravstveno. Jer zapostavljanje redovnih terapija i lekara znači sigurnu smrt. Na kraju krajeva svako može da veruje u ono šta hoće. Ja nemam ništa protiv toga. Ali da li se taj neko zapita, pa dobro, ako ti ljudi imaju stvarno toliku moć da mogu izlečiti i pogledom, dodirom ili ovim šećernim vodicama, zar ih zvanična medicina ne bi priznala? Pa medicina je upravo ta nauka koja svakog dana radi na sopstvenom unapređenju. I da su ovi ljudi stvarno tako veliko čudo, ona bi ih prva priznala. Pa zar ne bi Svetska zdravstvena organizacija uzela tog čoveka koji može da leči pogledom ili dodirom, dala mu veliki novac i vodila ga po svim klinikama gdje su najteži bolesnici da leči te ljude. Međutim, ovo su očigledno prevaranti. Oni znaju da se davljenik hvata i za slamku, ali oni umesto slamke im bacaju ciglu. I molim vas, oni bi najviše želeli, kada vam prodaju tu svoju šećernu vodicu za velike pare, da vi apsolutno poverujete u tu priču i da sledeći put dođete ponovo i kupite još i još više. Ja ne mogu da verujem da postoji takav bezobrazluk kod ljudi. I nemam ništa sa čim bi uporedio tako nešto. Oni su ili patološki lažovi koji veruju u svoje laži i navodne moći, ili su psihopate. A i od jednih i od drugih treba se čuvati tako što ćete ih zaobilaziti u najširem luku. I zato, ako vam neko preporuči odlazak na ovakve konferencije, obavezno pobegnite što dalje. Otidite u neku poslastičarnicu, pojedite kolač, popite sokić i obavezno se sutra dan javite svom lekaru. Napišite mi u vašim komentarima šta vi mislite o ovome, a ja vas do sledećih čudnih priča pozdravljam.